Stefanoviću, možete vi da mi prokomentarišete to sa Dejanom Savićićem? Što nije prihvaćena ta inicijativa? Potpuno je nejasno. I ja ću od ponedeljka... Vladimir Cvetković, bolje bi mu bilo da to pita, a ne da priča Vučiću prodaje Zvezdu. Nego Cvetkoviću bolje to da pitaš zašto Savićić nije Zvezda. Suzne su ti oči bile posle Barija i posle Bajerna zbog tog istog Savićevića. Suzio si od sreće i ponosa, a sada ne spominješ tu temu, nego Vučiću, prodaj Crvenu Zvezdu. Ćemo i do toga. Kako vas nije, bre, sramota u toj penziji, bre, i Džajića i Cvetkovića? Kako vas nije sramota, bre, da se tako dodvoravate u ovom narodu i u ovoj državi, bre? Dokle, bre, više? Sram vas bilo. Dragan Džajić kaže, nikada se ni zbog čega nisi izvinjavao Tomislavu Karadžiću, to je gnusna laž. Lažeš, bre, lažeš. Zivko si telefonom i kuko si kmečo kako te teraju u Zvezdi da se suprotstavljaš Karadžiću, bre. Prestani da lažeš, bre. Meni si pričao kako Janković nema pojma, a onda si ga kao ostavio ti na klupi Crvene Zvezde. Prestani da sebe lažeš i druge, Dragane Džajiću. Izvolite, kolega.